Dobrodošli u epizodu 5 u igri Flatout. U ovoj epizodi idemo u tier 2. Da, na gold razini. Tu isto imamo ovo. To će biti predobro. Red Pine Zero Curse. Fairgrass Challenge, Hayville Havoc, Finchley Timber Dash i Mound Mayhem. Da, idemo opet tu. Joj, valjda će proći sve dobro. Valjda. Pa da, ajmo vidjeti. Ako ne bude, resetirat ću. Ti se pomakni, gospodine. Ja bih prošao ako nemaš ništa protiv. Gle ga, nasilnik jedan. Uništi mi utrku, majstor. Mislio sam da idem ravno. Da. Ovo baš tako neće dobro proći, ali... Ne se čudno odbit, dobro je. Imamo i snješka. Snješka na desnoj strani je bio. Imamo i prednost, a imamo i nitro. To te ja pitam. Da sad tu treba malo bolje voziti, jer tu su oni dosta sporiji. Ali moram ja paziti da se ne zabijem znak. To jest tu tablo u pored. Pored ceste. Dobro. Ajme što se tu mora biti delikatan sa kontrolama. Joj. Ne. Da, ovaj tu za ovaj. Mrzim. Eda, ajmo tu. Ne se čudno odbit. Nama su kutije tu, ali ne se čudno odbit. Da, tu sam uvijek spor na ovim snježnim. Jednostavno mi ne ide. Da, koliko god dugo vozim, ali nešto mi ne ide. Osim na ovom tu dijelu gdje je malo asfaltirano. Gdje je normalna cesta. Dok da, ovo tu je... kad ne bi bilo snijega, vjerojatno bi... Joj! Bila prašina, a tu ko zna, tu bi možda bilo i jezero. To malo podsjeća na one... Kako se to zove ta... a nije dokumentarna, nego... show, uglavnom. Pa da, oni vozači po ledu. Pa mislim da se tako i zove, da. Tako nekako. Vozači na ledu, tamo na... nije na Aljaski, nego... To jest Aljasci. Nego u Kanadi. Tamo negdje. Pa da. Voza po ledu zbog dostavljanja tereta. A mislim da čak i postoji ta igra, tak da... Sad nedavno je napravljena. Ako sam dobro vidio. Tak da... Samo bih volio zaigrati tu igru. Da, i čut kako... led pucketa ispod tebe. Da. To bi bilo odlično. U stvarnosti i ne baš. Nema teoretske šanse da bi ikad uvozio po ledu. A ne. Osim ako mi plate masno. Da. Znači, ne znam. Šesteroznamenkasta cifra, minimalno. Da. Eto ga. Dobre, riješili smo dosta jednostavno. 3.38, dobro. Ajmo dalje. Mogli bi isto 5 napraviti, a mogli bi... Znači, ovo tu i onda dolje riješiti... pa da, idemo tu i onda idemo dolje. Tu su nasilnici u prvom krugu, tako da, to su u ovom prvom zavoju, tako da, samo vidite. Tako da, riješit ćemo i, kao što sam rekao, tako da, riješit ćemo još onu jednu snježnu. Kako je stao ispred mene, majstor. Tu
široko ići zbog tih radova. Da, tu se možemo malo skratit. Dobro. Kako sta... Daj makni se. Kako stani ispred mene. Ne mogu zaobić, evo. Da, ovo to baš nije dobro krenulo. Ne. Da, mislim da ništa od ovoga. U, da, ovaj je predaleko. Ajmo ponovo. Pa vidimo se na početku drugog kruga. To jest ne, vidimo se odmah, znači. Pa da. E sad tu se možemo malo skratiti. Ne se zabiti. Doslovno malo skratiti. Jer eto inače se može zabiti tamo u ogradu betonsku. Joj, dobre. Mislim sam da će se prečudno odbiti. A joj, ovo nije isto dobro. Uništio sam auto. A daj, gledaj ovo. Pokvareni AI. Pokvareni. Totalno. Okrenete. Joj, da. Dobro, ajde. Ajde, ajde, ajde. Nek mu je. E, sad nije dobro jer ih ima 4 iza mene. Čisto da se skoncentriram, a mislim da će tako biti i do kraja. Još jedan krug je gotov i ovo je iza mene. Da, samo da napravimo neku veću pogrešku. Jer to se nekad zna dogoditi. Jednostavno koncentracija popusti i napravi se pogreška. Kao što rekoh. Ovo je dosta ok, pređeno. Dobro, imamo prednost. Ok. I još manje od pola kruga do kraja. I zadnji zavoj i to je to. Dobre, nije bilo previše muke. 3.45. Dobro, ajmo. I na kraju smo dosta solidnu prednost imali. Da, 4 sekunde. Katie. Dobro, ajmo. Da, ajmo ovo tu riješiti. Pa da, na trećoj razini. Gol, da. E da, valjda neće biti previše muke. Ovaj prvi zavoj uvijek grozan. Uvijek.
zašto si se ti sad morao tako odbiti? Joj. Da, totalni kaos u prvom krugu. Uvijek. To je u prvom zavoju. To da podsjeća na ove simulacije i prave utrke. Čovječe, daj makni se. Sada njega gura. Dobro. Dobar dan, Sneško. Uskoro će i tvoje doba doći. Pa da, uskoro. Jer eto, trenutno je 10. mjesec. Da li tu? Mislim da da čak. Ne se čudno biti, ne se čudno biti. Ne, reset, ne reset, ne reset. Dobro. Jer to nekad se zna pokazat reset. Dobro, to prvi krug je gotov, znači 4 minute više manje. Zašto se moraš tako okrenuti? Hauba, makni se. Da, čudno se nekad okrene kad se zabije u nešto. Da, eto i parkiran auto tamo. Da, šteta što sam izgubio prednost, koja je bila dosta okej. Dobro. Da, čisto sam malo ušutio da on, da napravim skok kako treba. E, sad ne izletit, nego proći kako spada. U mogućnosti. I ne se zabiti u stup. Da, ova to je već malo lakša jer ono, ima više asfalta. Normalne ceste. Dok tu je sve u snijegu praktički, kao da vozimo u Finskoj. Pa da, to je u Švedskoj. Švedski rally je u snijegu. I eto, imamo super prednost. Dobre, dobre pređeno. Ne znam koliko se može skratiti prije nego što se pokaže reset. Ali da, ovo će biti dosta jednostavno. Zato sam eto i odabrao. Pa da, da maknemo sa dnevnog reda. To jest da maknemo općenito ove staze. Jer to je zadnja. Da, i onda još dvije i to će biti to od ovog petog videa, ako se ne varam. Da, mislim da je peti. Prošli je bio malo, ha, mislim sam reći tiši, ali ne, dosta je ujednačen zvuk bio, znači mikrofona i igre. Tako da mislim da bi sad trebalo biti malo bolje, jer sam igru smanjio. Odlično pređeno. I zadnji zavoj i that's all folks, that's all. To je to. Ogromna prednost. Skoro stigli zadnjeg. 3.33.46. Dobro. Ajmo. Da, ovo ćemo ostaviti za kraj. Ajmo u rudnik. To jest kamenolom. Dobro, relativno, dobro startom. I onda me izguraj. Kako dobro. E, onda ću ja to napraviti i tebi. Ali da, ovo tu se ne sjećam, pa ne znam kako se vozi i kamo se vozi. Ne se čudno odbiti, to jest ne izletit, točnije. Da, eto, pušim za vratom. Šovječe. Se može skratiti. Može. Joj, da, mislim da se tu može čak izletiti. Jedno i drugoj.
doslovno ako udariš, ono izletiš. Ja se u ogradu zabit. Ova tu je isto dosta dugačka, pa da. 1.05. Imamo veliku prednost. Ne gledat prednost, nego vozit. Četiri kruga, pa to će biti oko 5 minuta onda. Dobro. Da, samo vozit svoju utrku i ne gledat druge. Vjerojatno to isto zlatno pravilo kod sim racera. Tu i tamo možda pogledat kako drugi stoje, ali vozit svoju utrku. I ne misli na druge, da se ne napravi pogreška. Eda, tu ćemo malo usporiti jer mislim da nije ova, ali da u jednoj, ako previše udarimo, da možemo izletjeti. Da. Da, i ovo je od minute. A je, da biti će onda 4 i nešto. Jako lijepo pređeno. AI je totalno se zblesirao, kao što se vidjelo. Bio neki sudar tamo. Nisam malo prikočio i zato sam se i zabio. Joj. Evo, idemo tu. Po treći put, onda još jedan puta i ovaj zafrknut zavoj je pređen. Jao, sad će se pokazat. Zašto si se morao krenuti, gospodine, to jest gospođo. Ili gospođice. Da, nekad se jednostavno tako čudno odbije i možeš se slikat. Ali da, opet imamo dosta solidnu prednost. Da, dosta solidna prednost. I zadnji krug, konačno. Da, imamo i nitro, ako bude zatrebao, vjerojatno neće, nego ćemo ga to kad budemo na ciljnoj ravnini. Onda ćemo ga upotrijebiti. Kao što sam rekao. Ove ograde su čudo, jedno sam izletiš. A udarac bude praktički nikakav. E, tu isto pazite, da ne bi se okrenio. No, možda se čak i može tu izletiti kroz šofer šajbu, jer eto čuva se da je to bio dosta grozan udarac. Ovo je dosta rijetko da sam ja uspio za ovo. Zar ozbiljno sam ja stao ispred cilja? Fail. 4.34, bože. Dobro, ajmo još jednu. 1, 2, da. Ajmo tu. Da, ajmo tu. Če se ovdje tu poubijat me u sobu. Što sam rekao. Da, eto. Među sobom su se poubijali. Sad ćemo odbiti. Solidno pređeno. Ne, da, možemo tu. Tj. Ne, možemo ispod. Kako to nisam vidio? Opet, snimam na večer, pa onda, eto. Ko znam, možda budemo opet morali pokrenuti. Definitivno.
ja je napravio grešku i ja napravio grešku. Da. Dobre, eto ga, prvi krug je gotov. Evo malo krzni čisto da dobijem. Ne, mislim da baš nismo previše dobili tim nabijanjem. Ajmo ispod. E, to je već solidno pređeno. Hvala kamen. Treba će mi. I zadnji krug. E, da sad ne napraviti ogromnu grešku. To će nas koštati. Ajde R, ajde E. Da, dok se R stisne i dok reagira, ode ovaj. Daj hauba, makni se, smetaš. Doslovno smeta. Dobre. Sad smo 1-1. Eto ga. 3-0-1. Da, i na kraju ogromnu prednost imali. Da. Dobro. Da, to je to. Heyville Farm Dash. Pa da. Znači, imamo još 5. Da, jednu u šumi. 2 u gradu. Jednu... Opet sam htio reći kamenolomu. I jednu... Na cesti. Pa da. Mislim da je ovo dosta jednostavno, tak da opet će biti nekih 25 minuta i onda još imamo bonus staze i to je to. Eto, to će onda biti to od epizode 5, ako se ne varam, u igri Flatout. Znači, pokazao sam dvije snježne, jednu u gradu, to jest na racing stazi, jednu u šumi i jednu u Gravel Moundu, ili ti Mound Mayhemu. Pa da, znači preostala nam je još jedna na stazi, jedna u šumi i dvije u gradu. I da, jedna u kamenolomu. Pa da, eto, to je to.